Srbija se voli, uči se u školi i to je tema ovogodišnje 29. Dečije olimpijade koja se danas održava u Beogradskoj osnovnoj školi Anton Skala. Ovaj događaj je okupio učenike redovnih škola i škola za decu sa smetnjama u razvoju i to iz cele naše zemlje. Skoro 500 učesnika i gostiju došlo je iz više od 30 škola i iz isto toliko gradova Srbije. Svoje gradove predstavili su kroz muziku, kostime, slike i simbole. Đorđe je autistični dečak koji ide u prvi razred osnovne škole Anton Skala. On je naučio slova i piše, ume i da sabira brojeve, a danas je bio i takmičar na dečoj olimpijadi. On je mnogo napredovao i baš se uključio u razne aktivnosti i u okviru škole i mi u porodično isto tako radimo na tome da dete bude uključeno koliko god može u normalan socijalni život u svom društvu, tako da vidjet ćemo kako će biti u budućnosti. Mihajlo je nešto stariji. Učenik je 6. razreda i ima višestruke smetnje u razvoju, što ga, kako kaže njegov otac, nimalo ne sputava u želji da uči i da se druži sa drugom decom. Mihajlo je druželjubivo dete. On je jedno mirno dete koje nema nikakve agresije. Znači, kogod se ih bilo kako igra, on bi se igrao sa njima. Međutim, ta deca nemaju puno strpljenja za nekoga ko ne može da ih prati. Mislim da volim svoje okruženje, jer se tu osjeća sigurno. Kreatori tog okruženja su ljudi koji rade s decom, a oni se uz roditelje najviše i trude da ovu decu uključe u normalan život. Mi smo sad baš bili na rekreativnoj nastavi pre dve nedelje, gde je bila i radovna škola i imali smo jako lepih zajedničkih trenutak, čak i sportskih takmičenja, gde su naša deca bila uključena, zajedničke diskoteke, apsolutno su bili lepo prihvaćeni. Onako, nekako je najvažnije koliko su ta druga deca pripremljena i koliko oni našu decu prihvate, a naša deca se vole da se družde i koliko ih neko razume, oni se jako lepo druže i uživaju družde. 29. dečja olimpijada svečano je otvorena u podne, posle čega su počela takmičenje u štafetnom trčanju, kotrljanju obruča, obaranju čunjeva, hodanju na tri noge i još nekoliko disciplina prilagođenih učesnicima.